Želela sam prvo da kažem o nekim redom ide tih klubova koje si menjao kroz karijeru, a bilo ih je mnogo. Međutim, nisam sigurna da ćemo imati vremena za sve. Zanima me najviše tvoj angažman u Efesu. U nekom momentu si možda igrao i najbolju košarku u karijeri, upravo u dresu Efesa. Bio si praktično najkorisniji igrač, čini mi se, Euroligi. Tako je. Šta se desilo nakon toga? Desilo se nakon toga da je došao Ergin Ataman. Da. Ali, opet, treba biti realan. On je čovjek osvojio Euroligu sledeće godine. Iako ja ne volim to što je on uradio i ne mogu da to poštujem i na koji način je to bilo i sve, on je dokazao svoj neki, kako da kažem, cilj. I ne mogu da ja na to reagujem, da kažem da je on... Ja sam realna osoba. Sagledam stvari vrlo realno i prema sebi sam samo kritičan uvek. Ja sam bio najbolji igrač te sezone, ali eto. To se tako izdešavalo, on je promenio sve to. Ok, nije te sezone kad sam ja bio, ali eto, sledeće sezone već napravio uspeh. Imao je isto, Mislim, ja iskreno kažem, ja nisam sa njim ništa specijalno, nemam neki odnos i to imam, onako, čovjek sam koji, iako ti neko napravi nešto u karijeri loše i to je deo posla i tako. Ne mogu da podržim neke njegove druge izjave i to, ali to što je on uradio, to je njegovo pravo bilo. Na koje izjave misliš? Znamo svi koje izjave. A jesi li dobio neko objašnjenje tada? Zbog čega ne igraš? Nisam da mi traži. Nema mesta tu nekim emocijama i to. Efes je klub koji plaća, ti igraš tamo, nije to Zvezda.